Pred nama prva sednica Saveta bezbednosti o Kosovu i Metohiji, praktično koja neće biti putem video formata, i šef srpske diplomatije Nikola Selaković imaće priliku da se obrati javnosti i kako je najavio, kako je rekao, još jednom će upozoriti i podsjetiti na to šta se dešava na Kosovu i Metohiji. Pa kako očekujete raspravu danas, u kom pravcu da ide, i očekujete li da će biti sluha da se čuje kroz šta prolaze Srbi u Južnoj pokrajini? Danas će biti održana veoma važna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija posvećena situaciji na Kosovu i Metohiji. Pored izveštaja generalnog sekretara Ujedinjenih nacija o radu UNMIK-a, i gospodin Selaković će jednostavno predstaviti činjenično stanje, šta se zapravo dešavalo u poslednje vreme i kakav je teror srpski narod trpeo od Aljbina Kurtija i Prištine. Da vam kažem, ne očekujem ništa posebno, to je jasno i rekao predsednik Aleksandar Vučić, s obzirom da imate mnoge države na zapadu koje podržavaju i gospodina Kurtija i odnosno Prištinu, kakvi god da su oni i kakve god krize da izazivaju, oni su čedo zapada. I to mi moramo vrlo dobro da znamo i shvatimo u ovoj našoj borbi za Kosovo i Metohiju i naš narod koji živi tamo. Mediji čak prenose da je i ova akcija koja se desila prekjuče bila potpomognuta i podržana od zapada. Vi ste mogli da vidite i posle toga saopštenje predstavnika, kako mi kažemo, u Prištini kažu ambasadora nekih velikih država koje su i Velike Britanije, članice Kvinte, da na neki način podržavaju sve ono što je uradio Aljbin Kurti na severu Kosova i Metohije. Da podržavaju teror, da podržavaju nasilje. Dakle, oni govore takođe, slažući se sa Kurtijem, da se tamo desila nekakva akcija borbe protiv krijumčarenja robe. Nisu pomenuli ni rečju da je upucan Srećko Sofronijević. Nisu ni reči upomenuli da je posle par sati umrla i starija gospođa zbog toga što su u dvorište joj bacili pet suzavaca i šok bombi. Nisu pomenuli desetine povređenih građana i u Kosovskoj Mitrovici i u Zvečanu, jer i ta dva grada su bili bukvalno obasuti bojevim mecima od strane ROSU, koja je opet ušla potpuno bespravno mimo svih sporazuma na sever Kosova i Metohije. Da, to je ono što stalno mora da se naglašava, da su oni zaista bespravni. Oni nemaju pravo sa dugim cevima da ulaze na sever Kosova i Metohije. Nemaju tamo šta da traže. Prema sporazumu, aneksu sporazuma iz 2013. godine, za tako nešto je potrebna odluka s jedne strane komandanta KFOR-a, ali i četiri gradonačelnika severa Kosova i Metohije. A pa ko im je pomogao u svemu tome? Gledajte, videli ste kako su jurišali na Coca-Colu i na Fantu i s druge strane kako su ulazili u naše apoteke. Da se tamo obračunavaju sa našim lekovima. Prosto nevjerovatna slika da se u 21. veku upada u apoteke i da se apoteke ruše, razbijaju. Zato je važna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Znate svi dobro da oni koji su i podržali sada Aljbina Kurtija su sedeći i u toj, dakle, u formatu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija tražili pre izvesnog vremena da se ukine redovni format izveštavanja o situaciji na Kosovu i Metohiji. Da se to desilo, da se nismo izborili sa našim prijateljima da ostanu redovne izveštavanja o situaciji na terenu na Kosovu i Metohiji, pa ko bi danas svedočio o Srećku Sofronijeviću i svim ovim napadima i terorima koji se dešavaju od strane, dakle, Prištine prema srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. A ne samo ovo poslednje, nego i sve što se dešavalo prethodnih dana i nedelja, računajući i zabranu slobode kretanja za srpski narod na Kosovu i Metohiji, uvođenja protivno CEFTA sporazumu, nekakvih anti-dumping mera i mnoge druge, dakle, odluke koje se donose iz Prištine, koje imaju za cilj bukvalno da se generiše kriza i izazove, što bi se rekla, situacija koja treba da prouzrokuje ne znam šta. Ko je taj međunarodni činilac koji sada može da iskontroliše svo to ponašanje? Dva dana je do izbora. Očekujete li još provokacija? Svima je apsolutno jasno da nije Aljbin Kurti sa, dakle, dugim cevima ušao na sever Kosova i Metohije da bi se ne znam s čim obračunavao. Jer stopa kriminaliteta i svega onoga što govori za sever je zapravo na jugu. I trgovina drogom i sve ostalo. Ovde se radi o tome da je on četiri dana pred izbore želeo da uđe na sever Kosova i Metohije i pokaže kako on može ponovo sa dugim cevima da ulazi na sever Kosova i Metohije, da se opere pred svojom javnošću, što je morao da se sa ROSU povuče onog trenutka kada smo potpisali sporazum 30. septembra o režimu stikera. Dakle, on na sve načine generiše krizu za šaku glasova.
Jel mu pada? Da li je tačno? Čuju se informacije o istraživanju javnog mnenja da Aljbinu Kurtiju pada rejting među albanskim biračkim telom. Vidite šta sve radi, ne bi li pokušao da pridobije dodatno albansku javnost zbog toga što nema nikakve rezultate. Ni rezultate u ekonomiji, niti u privredi. Najslabiji su po pitanju vakcinacije, tamo kulja epidemija. On nema s čim da izađe pred albansko svoje društvo. I zato jedini isprobani recept jeste napadni predsednik Aleksandra Vučića, napadni srpski narod na Kosovu i Metohiju, probaj da uđeš na sever i sve ono što smo viđali i ranije. Zašto je važno da Srbi glasaju u nedelju? Dakle, mnogo je važno da Srbi izađu na ove predstojeće lokalne izbore 17. oktobra i tu je važno da pobede kandidati isključivo srpske liste, jer oni imaju podršku i predsednika Aleksandra Vučića i države Srbije. Pobedom srpske liste, odnosno kandidata srpske liste, se očuvava ta pupčana vrpca između srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i druge strane Beograda. To je garant nastavka investicionog, velikog investicionog ciklusa vlade Republike Srbije i svega onoga što u ekonomskom smislu činimo za srpske sredine na Kosovu i Metohiji. Jer svi oni drugi koji su mimo srpske liste jesu razbijači srpskog jedinstva i ne smemo da dozvolimo da nam takvi uzimaju opštine jer oni imaju podršku Prištine. Da sačuvamo svih 10 srpskih opština na Kosovu i Metohiji, da ne damo ni ovoliko prostora Prištini da uzme ono što je naše, da u institucionalnom smislu uzmemo sve što nam pripada i borimo se zajedno sa predsednikom Aleksandrom Vučićem za opstanak i ostanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji, jer tih 10 opština za koje moramo da se izborimo predstavljaju zalog za formiranje zajednice srpskih opština, a to je jedini način da se obezbedi taj potreban okvir za kolektivna prava srpskog naroda na Kosovu i Metohiji koje gotovo da nema. Da li Beograd prati sa oprezom i u ovom trenutku šta se dešava? Sada je mirno, ali može doći svakog trenutka do nekih incidenata. Od početka godine do dana današnjih imamo tačno 111 incidenata. Dakle, to je mnogo više nego na prethodnu godinu. To vam govori da od trenutka dolaska Aljbina Kurtija na vlast i njegovom antisrpskom retorikom se povećao broj incidenata. Kad govorim ne samo o ovim upadima ROSU i onome što direktno planira Aljbin Kurti, nego kad govorim o njegovoj toj antisrpskoj politici koja se dakle preliva među albanske ekstremiste koje napadaju naše ljude. Evo, juče je po drugi put za 24 sata kamenovana kuća jedne naše starice, Srpkinje, jedine koja živi u Peći. Zbog čega? Zato što samo nosi srpsko ime i prezime. Koliko takvih incidenata smo imali od početka godine? Šta da kažemo sada što više nego u poslednjih 10 godina. Imamo desetine i desetine ljudi koji su napadnuti, koji su na neki način stradali tokom sada svih ovih akcija koje su se dešavale. Da li je Beograd spreman da pomogne u svakom trenutku ukoliko se desi problem? Od posebnog je značaja i to što je predsednik Aleksandar Vučić onog trenutka kada je ROSU ušla na sever Kosova i Metohije, da se uputio u Rašku i tamo u kasarni razgovarao sa srpskim narodom na Kosovu i Metohiji, koji su došli da vide svoga predsednika. I tu je poslata jasna poruka, a to je da KFOR i međunarodna zajednica mora da zaštite srpski narod na Kosovu i Metohiji i obezbede mir i sigurnost za naš narod. Ako oni to neće da urade, ima ko će. I to je bila jasna poruka koju su svi dobro razumeli. Razumete? Beograd. Beograd će zaštititi svoj narod zato što nećemo dozvoliti da se više ponove niti pogrom, niti nekakve nove oluje. Nećemo trpeti nasilje nad našim narodom na Kosovu i Metohiji. A s druge strane, dakle, naš narod koji je i emotivno reagovao, reći ću vam, nema više ni straha. Ovde se više ne radi ni straha. Nema više ni straha. Ima nezadovoljstva zbog svega onoga što Priština radi, ima tenzija, dakle ima tih stvari, ali nema više strah jer je taj strah prerastao u jednostavno potrebu i onu golu potrebu i iskonsku želju i napor našeg naroda da sačuvaju goli život.